Maju, ja bio u kancelariji. Ajde, da se penjite tamo na sto. Ajde, ajde, joj, ja skaku u onu vodu dole s onej kućice i... Samo se odvoji ovdje do kraja, do, kod ove table, zbog skenera. Nisam. Roberto, pa ti ženo, ovaj zalepio tu metu. Ma joj, šut. Jel si igrala pikada? Ja. Kad god skinem ovu jaknu, pobojim i nešto na leđima, bož sad ću. Da ja uzmem ovu opremu. Hajde, hajde. Malo si ovaj nešto, samo nogu tu malo, neke ranice, ništa strašno, pa šta bi? A ništa, sad kažem, onaj... Prvo sam se tamo u onom dvorištu ispred sapleo i pao bez veze, samo što sam potrčio. Pa sam se onda hljusnuo dol s onog krova u vodu i eto. Nisam više ništa. Oj! Joj! Jebo, aj, to je što pođi čoveku. Joj, Roberto, šta bi... Joj... Roberto... Pa šta uradi, bolna sam? Joj, izvini, Roberto, slučajno sam te. Slučajno. Joj, Robi, krenule mi suze. Znaš ti da mene sad vrat, boli ovdje. Suze mi libra. Boš sad ću me. Joj. Slučajno sam. Slučajno sam. Robi, suze mi libra. Dobro, dobro, dobro. U redu. Ajde, leži gore, molim te. Jo, majko mila, e bože, strašno. To je svašta. Joj, Robi. Sramo, ajde da se približim sad. Ja. Protjera me, rane, tam prozirom. Nema ništa, Robi, nisam te ja ni udarila, ne znam šta priča. Ma jok! Sam se udarim. Nisam, nisam. Ja htjela ja malo pikado, znaš. Ma ja. Hajde ti na noge lagane, ma ništa ti nije. Jelde, ma ja. Da ima sada ni sa kibini rak je dobro bilo, ali nema. E, pa nemam, evo imam nešto drugo da ti dam, čekaj.